Pozdrav svima i dobrodošli u novi klip. I ljudi moji, danas igramo GTA 5 nakon 100 godina. Igramo napokon trke. Snimao sam sa Ivanom, ali jednostavno s Ivanom ne možeš. Ne možeš s Ivanom to igrat, nema teoretske. Šušti mikrofon, šušti, ne možeš to smontirati da to bude koliko toliko normalno, znači ne možeš. Danas tu igramo jednu bez veze trku, malo da se zagrijemo. Vidjet ćemo, ne znam ko je tu sa mnom, neki random lik, jedva sam našao neko samo da bude u trci, da ne igram sad sam, da se ne trkam sam sa sobom i mene sere što sam ja ovako glupao zapeo. Uglavnom, imate kod Ivana klip, snimali smo za njegov kanal, njega boli Johnny da bude neka loša kvaliteta, ali okej. Pošto moj mikrofon ovdje na slušalicama i nije toliko loš, Dorian, ajde ti igraj, nije toliko ni loš, tako da sretan, mislim dobro moj klip ispao s obzirom kako njegova kamera šušti. Njemu je dobro ispao klip, pored ovog klipa GTA 5 danas će izaći još FIFA, znači danas izlaze dva klipa, to jest izlaze, ne znam šta mi je brate mili, kad ja ovako pričam, ja se toliko zapričam da se ja spetljam previše. Ovdje imamo jedan wall ride, druga je trka, neka stunt trka, tako da okej, ovo je jedna lagana trkica. Pišite dole s kim želite da snimam GTA 5. Naravno, nemojte pisat neke youtubere, muđa i tako to koje je nerealno da ono, muđa ne snima s Insane-om, a kamo li sa mnom. Sad dolazimo na moj teren, ja ću uspjeti me sereš da sam pao ko na najveće glupo, još puknem, bratko moj, ne seri. Nema veze, ako nisam iz prve uspio, uspjet ću iz druge. Druga je, ali naravno, zapravo čekajte, stanite, ja sam rekao da je četvrta sreća zlatna, znači prolazimo iz četvrte 100%. Ono smo bili blizu da prođemo iz prve, brate mili, kućeš da sam uzao Zentorna, prošao bi iz prve, ali te 20 sam uzao, ne znam nije zašto. Jel sad četvrta sreća? Ja mislim da je, četvrta i bar sam se zadržao, znači peta uspijevam 100%. Ali sad uspijevam, sad idemo. Ošao sam previsoko, sad sam se ja sam zeznao. Ljudi, moram požuriti sa klipom, nakon ovoj GTA moram ići još i FIFA snimiti jednu tekmu i onda moram ići gledat Ligu prvaka, alo Monaco, Manchester City, to će biti tekma. Čekaj malo, skoncentriraj se, Dorijane, moraš ovo proći. Znači, ovo je jednostavno. Ovo je jednostavna trka, brate mili. Ne znam šta mi je ovo bi trebao proći, pošto naučio sam mogu reći koliko toliko vozit. Nisam neki sad ono, kao vozač, ali naučio sam vozit ovako neke wall ride-ove, tako da mislim da ću proći prije njega, a možda ga usere pa prođe on prije, ali nadam se da neće. Evo ga, ide. Pa to te pitam, napokon sam prošao, brate mili. First, brate mili, je li to moguće da sam ja prvi u klipu svom, alo, ja snimam GTA 5 i budem prvi. A on će biti DNF. King CZ, ne znam, brate mili, da li je s Balkana ili nije, možda je, možda nije, ali eto. DNF, ali nema veze šta dobio sam i ja koliko puta u životu DNF, naučit će čovjek. Kakav fin je prizor za kraj, ono, eksplodiranje. Okej, dobili smo tu, ja mislim sad ćemo dobiti neke pare, malo sam u krizi što se tiče para u GTA 5, ali nema veze, idemo sad na drugu trku. Dobro, ne povrzi jezik, ali ja plazim. Šta kažete na novu frizuru? Baš sam si fino isfrizirao, a? Nice. Lik je izašao, znači lik se ustrao i sad nemam s kim igrat drugu trku. Znači ljudi moji, ipak ćemo drugu trku morati igrati sami sa sobom, pošto lik se usrio. Stavio sam da automatski traži igrača, nadam se da će naći nekog, trebao bi naći pa onda idemo da pobjedimo i drugu trku. Ali u čemu je fora ljudi, ja zovem sve, cijele servere, niko neće sa mnom igrati. Ja ne znam da li je problem u levelu, u nečemu, niko neće sa mnom da igra. Bam. Onda odlučio sam da ne bude baš kratak klip, odigrat ćemo sami, malo ćemo se ispričati, tako to, a idući put ćemo vidjeti možda čak s Ivanom da snimimo, ne znam, vidjet ću ja njemu da odnesem ovaj BM800, da vidim, to je definitivno bolje nek šta trenutno on ima. Nije da je BM800 totalno nešto trko, nego treba fakat mu onaj pojačalo, ja to pojačalo, ne da mi se da to kupujem,
iskreno da vam kažem, to mi se stvarno ne da, BM800 je vrh mikrofon, ali stvarno samo ako imate pojačalo. Stvarno, ako nemate pojačalo, teško da ćete uspjeti iz BM800 izvući neku energiju, to jest maksimalno ono što može BM800. Tako da, za BM800 stvarno je potrebno ono pojačalo. Ja nemam pojma kakav je ovo auto, ovo je neki specijalan auto baš za ovu trku i trka mi onako baš brutala izgledala, zato sam je i uzeo da je odvozimo. I brate mili, da li je moguće da nisam dohvatio ovo? Ovoliku platformu ja promašim. Evo me napokon na platformi, hvala ti Bože, uspio sam. Skontao sam da ima ovaj nitro, brate mili, to nisam, mislio sam da je to više onako dekorativno, a zapravo taj, to se može uključiti na slovo E, i zapravo je u istinu fora, pazite. Baš fora izgleda. Opa, gdje ćeš bajo moj, pazi što vozim, e. Vidi ovo, vidi, a. A, sad sam ga pretjerao, sad tu nisam trebao to stisnut, ali nema veze. Idemo, to nitro, to te apitos. Dva dana kasnije, tri dana kasnije, pet dana kasnije, šest dana, evo ga, sletio šest dana kasnije sam ja leto da bi sletio dole. Pazite ovaj sad zavoj, batko moj. Znači, pišite dole šta želite, pišite, stavljajte linkove sa Rockstarovih stranica koje biste htjeli trke, pišite kad bi vama možda odgovaralo da snimamo zajedno, nakon svako nek napiše neki termin, kad je ono baš slobodan pa ćemo vidjeti da napravimo nešto termin između tog, ili da snimam svaki put kad neko od vas može, mislim da ono, naćemo termin jednom GTA 5 trke snimam u 12 ujutro, kad sam ja kući i recimo snimamo u 8 navečer. Znači tako da nam bude, mislim da će to biti fora, pošto da igram malo i s vama trke, da ja pobjeđujem, to jest vi, ali bitno da ja pobjeđujem, mislim to je normalno. Brate mili, gdje sam ja odletio? Brate mili, ja se mogu ovako sad 3 dana vrti dok ja ne padnem do dole. Znači mogu izvoditi šta hoću. Znači koliko god želite. E sad sam već blizu poda, sad bi bilo normalno malo se to skulirat i pao sam na gume. Brate mili, ovo sam odradio fantastično. Evo nas tu do cilja, mada nije bilo toliko neka napeta utrka, pošto mislim bili smo sami, nikog nije bilo, a vjerovatno ću dobiti više para nekad sam igrao s onim tamo malo prije. Pa da, dobio sam 13.000 pošto su dupli ovaj RP i pare. Tako da, to je to što tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali, kratak klip vjerovatno. Tako da, mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada imate veliki pozdrav, vidite da sam počeo snimati GTA 5, snimat ću GTA 5 više, FIFA mi je preko glave, a GTA 5 mi se sviđa kao igrica. Tako da, mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada imate veliki pozdrav, sljedeći klip izlazi u 16 sati, tako da mi se vidimo do tada, a do tada imate veliki poz od mene i od GTA 5.